mogu reći i zahvaliti se i našem ministarstvu na tome što nas onako poprilično pogledalo ove godine, tako da smo neke planove vezane za sanaciju kanalizacione mreže, sanaciju krova, izmeštanje kotlarnice i neki čitav niz drugih projekata, što smo dobili sredstvo, što imamo obećanje da će biti, tako da onako, godina nam je lepo krenula, nadam se da će tako i da traje.